Dobar dan. Dobrodošli, drago mi je da imam priliku da podelim neka svoja iskustva sa vama i na prvom mjestu neka moja zapažanja. Nadam se da će vam biti interesantno i zanimljivo. Kao što ste čuli, ja sam Vladimir Lelićevin. Webom se bavim sigurno, pa mogu da kažem 20 godina. U početku amaterski, web je nastao negdje tamo 93. četvrte. I ja sam bio jedan od onih prvih, da kažem, koji su se zainteresovani. Prvo mi je to bilo nekako onako čisto interesantno kao tehnologija. A onda sam u jednom momentu shvatio da mi je to zaista postala i ozbiljna profesija. Poslednje 4 godine, kao što ste čuli, radim i kao predavač na fakultetu za web development i podelit ću neka svoja iskustva sa vama. Prva stvar koju želim da vam postavim kao pitanje jeste kada vam kažem reč programer, na što tačno pomislite? Zamislite se malo na tim, znači šta je to što vam ono prvo sine u glavi kada kažem reč programer? Mogu onako sa dobrim procentom sigurnosti da ustvrdim da niste pomislili na Hugh Jackmana i na Halle Berry. Možda muška publika pomisli na Halle Berry šta god da kažem, ali to nije tema ove prezentacije. Sva je šansa da ste umjesto toga pomislili na nešto ovako. I ne mogu da kažem da nije istina da je ovo neka vrsta slike koja nam se javlja ili koja je, da kažem, u nekim periodima, naročito ranije, mogla da izazove prvu asocijaciju. Šta ovdje imamo? Imamo Štrebera. Mislim, u svo poštovanje prema Štreberima, koje zaslužuju neko poštovanje, jer čak i ako je neko ekscentričan u nekom svom radu i zaljubljenosti u nešto, treba ga poštovati zbog toga. Ali generalno, mislim da je ova slika iskvarena. Mislim da je ova slika potpuno pogrešna. Koji su to stereotipi koji su se, da kažem, umrežili i koji su to stereotipi na koje pomislimo i imamo u glavi kada kažemo reč programer? Ono prvo što mislim da ljudi pomisle jeste da je to nešto jako teško. Ja mogu iz svog iskustva da vam kažem da šta god znate šta radite nije ni malo teško, naprotiv, izuzetno je kreativno, zabavno i zanimljivo. Što dovodi do drugog stereotipa, da je to na neki način dosadan, jako dosadan posao. Ne. Programiranje, izrada sajtova, aplikacije itd. je verovatno jedan od najuzbudljivijih poslova koji postoje, makar iz moje perspektive, jer vi svojim rukama i svojim, da kažem, hajde, mozgom, kreirate nešto što sutra možete da vidite, što će nekome da pomogne, da reši problem. Upravo smo čuli jedan fantastičan primjer kako jedna aplikacija može nekome da jako pomogne u životu. Dalje, stereotip je često da je to na neki način rezervisano samo za poseban tip ljudi, znači posebno nadarene ljude koji se jako puno, da kažem, dobro razumiju matematiku, prirodne nauke, koji znaju tablicu množenja, ne znam, koji kad im kažete trigonometrija, oni ne kažu je li to pored Halkidikija, je li to treći prsten, koji je prsten. Znači, ljude koji su izuzetno nadareni za, ajde da kažemo, matematiku. I da kažem, poslednji stereotip za koji moram da priznam da nije baš potpuno stereotip, nego je donekle i stvarnost, pogotovo kod nas, u manje razvijenim zemljama, to je da je to nekako posao koji je rezervisan za muškarce. Znači da je ta profesija više muška nego ženska. I kažem, nažalost, tako i jeste slučaj kod nas pogotovo, na zapadu se to drastično menja. Ovdje postoje neke inicijative da se to promeni, ali u suštini činjenica je da nekako ti poslovi su i više s jedne strane privlačili mušku populaciju, a s druge strane nekako mislim da tu postoji jedna malo negativna selekcija u smislu zapošljavanja kadra. Kao što sam rekao, ovo su sve stereotipi i to prilično zastarali stereotipi. Čak i sam Hollywood, ne znam koliko dobro vidite ovu fotografiju, ali ovo iz filma Šifra Sabljarka, ako se ne valjam, ne varam. Čak i Hollywood menja taj stereotip i nudi nam te programere, hakere i tako dalje u nekim drugim svetlima, pa čak i Hugh Jackman može da bude jedan od njih. Jedan od nas. Ali, htio sam bolje uvijek da stavim ovdje Halle Berry, ali je slika bila u toplesu, pa sam se ipak zadržao sa Hugh Jackmanom. Generalno, ono što definitivno možemo da zaključimo jeste da to jeste na neki način stvar prošlosti. Moje pitanje za vas i ono što ću pokušati danas da objasnim i što želim da na neki način sebi postavimo kao pitanje jeste, da li postoji način da te neke, da kažem, domaćice
očajne domaćice, kako sam ih ja nazvao, ovo je samo jedna, da kažem, ilustracija, ali pre sam imao u glavi neku drugu sliku, znači žena koja ima, kao koleginica, troje dece, pa pored toga, onako ramenom drži telefon, razgovara sa mužem šta će da mu pripremi za večeru, a ovamo tiganj u jednoj ruci sprema palačinke, jedno dete, ono najmanje je obično u ovoj drugoj ruci, a dvoje dece vršljaju okolo, jedno šara po zidovima, a drugo mokri na tepih. Ta situacija je, to je ta slika koju ja ispred sebe vidim kada kažem reč domaćica i ne želim da zvuči pežurativno, naprotiv, mislim da su žene veliki heroji koji uspevaju da ovako nešto postignu u životu i upravo ću vam to i na neki način demonstrirati. Ali, ajde da se zamislimo šta je potrebno da ta takva domaćica postane top developer, da se sutra zaposli recimo u Google, Facebooku itd. Da li mislite da je to uopšte moguće? Naravno, ne bih vam ovo pričao da ja ne mislim da jeste moguće, pa sva je šansa da ću probati to i da vam dokažem. Ali ajde prvo da pogledamo kako izgleda web industrija. Ja na prvom mjestu pričamo o webu, mada može da se na neki način prenese na kompletnu IT industriju. Ali kako da izgleda web industrija današnjice? Šta je to po mom mišljenju nešto što može da je definiše? Prva stvar koja je očigledna, evidentna, jeste da se web razvija bukvalno brzinom svetlosti. Ja znam da neke tehnologije koje smo učili ranije, koje sam savlađivao ono pre tipa 10 godina ili tako nešto, su danas potpuno zaboravljene, prevaziđene, javljaju se neke nove tehnologije, znači sve to jako brzo raste i sve to sve više i više počinje da utiče na nas. Počinje da utiče na nas u onom smislu da mi bukvalno svuda smo okruženi internetom. To nije ništa novo. To je tema koja se priča već možda i 10 godina ili najmanje 5, a to je da ovaj svet postaje Internet of Things, znači da internet imamo bukvalno na svakom ćošku, da ga imamo ga odavno u automobilima, imamo ga na mobilnim telefonima, sad smo ga dobili na naočare, dobili smo ga na satove, evo pre neki dan je bila zanimljiva prezentacija. Pitanje je kad će doći na frižidere, špore, tepihe, zidove, ne znam, sve što nas okružuje. Znači, jako brzo napreduje, samim tim zahteva ljude koji su dovoljno fleksibilni da tim tempom mogu i da se prilagođavaju tim promenama. Koji su dovoljno brzi u razmišljanju i dovoljno fleksibilni da te nove tehnologije mogu i žele da savlađuju. Druga karakteristika do koje sam ja negde, da kažem, došao jeste nekada su ove dve profesije, kada je web u pitanju, nekada su bile dosta, da kažemo, odvojene. Imali ste s jedne strane web development, developere, oni programeri koji kuckaju kod, imali ste s druge strane one koji to crtaju, dizajniraju itd. Međutim, poslednjih nekoliko godina zbog transformacije weba kao takvog, vi vidite koliko nam je danas internet lepši i na neki način življi, interaktivniji itd. Te dve profesije su se nekako blendovale, nekako su se približile jedna drugoj. I danas ono što imamo slučaj i što mogu da tvrdim jeste da za razumevanje i za uspešno bavljanje ovim poslom ne možete da ignorišete ni jednu ni drugu stranu te medalje. Moja pretpostavka je da je 70% development, 30% design. Ali kako god da odredimo ovaj procenat, stoji da su to dve strane, da kažem, dva elementa koja su neodvojiva. Što opet dovodi do toga da su potrebni ljudi koji imaju jednu posebnu vrstu talenta, a to je da s jedne strane imaju to neko logičko mišljenje koje je neophodno kada se bavite developmentom, ali s druge strane i nekakav, da kažem, artistički osjećaj i onaj neki, da kažem, ono što je potrebno da biste ipak mogli da savladate taj estetski deo ove profesije. Moje lično iskustvo je, kao što sam rekao, da predajem na jednom internacionalnom fakultetu poslednje 4 godine, ali ono što je zanimljivo jeste da osim toga što predajem na akademskim studijama, ja predajem i nešto što su neki, da kažem, popodnevni kursevi. Ne volim da kažem večernji, jer to onako nekako bez veze zvuči. Ali u suštini kursevi koje može da upiše bilo ko i u principu ono što se dešava jeste, ja mislim da je 200 do 300 ljudi do sada prošlo kroz te moje kurseve. Oni se tu obučavaju web developmentu od 2 meseca do nekih 8-9 meseci u zavisnosti od toga šta odluče, ali u svakom slučaju ono što sam primetio jeste da su tu zaista dolazili ljudi potpuno najrazličitijih profila, najrazličitijih profesija, backgrounda i svega. I onda
sam probao na neki način da zaključim, a šta je to što njih sve definiše? Znači, koje su to karakteristike i u principu, da li postoji neko pravilo na osnovu koga mi možemo da kažemo, e, ovo će da bude sutra uspešan u ovome poslu? Obrazovanje koje nose i koje su doneli tu, apsolutno se nije pokazalo kao nikakav prediktor uspeha. Znači, uspio sam veoma uspešno da obučim ljude apsolutno najrazličitijih profesija, odnosno najrazličitijih profila obrazovanja, pa čak i najrazličitijih nivoa obrazovanja. Zatim, ukoliko se trenutno bave nečim, imao sam neke top menadžere iz nekih kompanija koje su onako više iz šale došli da nešto kao malo novo nauče. Imao sam ljude koji se bave najrazličitim drugim poslovima, o čemu ću vam reći malo kasnije. Takođe, uopšte ne može da definiše da li će neko biti uspešan u ovom poslu ili ne. Ono što sam ja zaključio jeste da postoji jedna bitna osobina, a to je sposobnost za multitasking. Multitasking nije domaća reč, pa ću probati da je malo prevedem, mada verujem da znate šta znači. To je sposobnost da ste u stanju da obavljate više različitih poslova istovremeno ili skoro istovremeno i da se lako svičujete, odnosno menjate fokus sa jednog na drugu oblast i da na neki način se brzo prilagođavate i adaptirate novim izazovima. Ko je majstor multitaskinga? Domaćice. Upravo domaćice. I ajde da porazgovaramo o tome koji su to profili ljudi koji su se kod mene pokazali kao veoma uspešni u ovom poslu. Prvo, Ana, nije ovo njena slika, ali je ilustracija, je jedna devojka koja je doktor kriminalističkih nauka. Došla na kurs weba. Ana je danas ubica, ali ne u onom smislu kriminalističkom, nego u smislu profesionalca kad je u pitanju web. Zatim, Ivan, dečko koji je držao neku školu borilačkih veština za malu decu i jednostavno došao jednog dana i odlučio da upiše tako nešto. Iskreno da budem, imao sam predrasuda, mislio sam da čovjek neće uspjeti. Mislio sam da će vrlo brzo da odustane, da mu to neće ići i tako dalje. Ispostavilo se da Ivan danas zarađuje od ovog posla na taj način što proizvodi programira sajtove koji se onda prodaju kao teme, kao templiti na jednom od sajtova koji se bavi prodajom toga, jednom od najpoznatijih i u suštini na neki način zarađuje za svoj život. Ivana, kelnerica, koja je takođe došla sa nekom idejom da na neki način promeni svoju budućnost, da promeni svoj život, došla je do toga da danas više, da kažem, se bavi dizajnom nego programiranjem, ali da svoj dizajn objavljuje i da prodaje putem sajtova koji to rade na internetu i na taj način zarađuje za život. Ovo su sve slučajevi, i to samo neki od onih koje sam imao u svom iskustvu. Naravno, bilo je i neuspešnih. Bilo je ljudi koji su jednostavno shvatili da to nije za njih. I ne želim da kažem da je ovo nešto što apsolutno svi treba da radimo. Prosto, neko ima afinitet, neko nema. Ali je činjenica da postoji jako veliki broj programera, čak lead developera, u svim svetskim kompanijama, najčuvenijim imenima, koji po originalnoj vokaciji uopšte nisu programeri, koji nemaju to osnovno akademsko obrazovanje, koji su možda sociolozi, možda psiholozi. Između ostalog, moja prvobitna vokacija je bila psiholog. Ali sam u jednom momentu shvatio da ja zapravo želim da se bavim ovim. Jer ja to već godinama radim i živim od toga. I uživam u tome. I onda sam poželeo da promenim svoj put i da na neki način postanem ovo što jesam, odnosno da ozvaničim to što jesam. I evo danas se bavim ovim, mogu da kažem, po mojim standardima uspešno. Još jedan primjer jeste cvetanje nečega što se zove hack schools. To su, da kažem, škole koje nude instant kurseve u ovim nekim oblastima, kao što je razvoj mobilnih aplikacija, kao što je izrada web sajtova i tako dalje. Ovo je slika
gospođice ili gospođe koja je zaista promijenila svoj život, koja je putem sajta Code Academy, koji u suštini pruža besplatno obrazovanje, promijenila, da kažem, naučila da se bavi ovim poslom, promijenila potpuno svoj život i onda je u ime Code Academy-a primila i Crunchy na TechCrunchu nagradu za obrazovanje. Hoću da vam kažem da je ovo jedan fenomen koji se širom celog sveta dešava i definitivno uzima mah. Šta još? Ono što je moje iskustvo iz samog posla, ne iz predavanja, ne iz nastave, ali iz samog posla, jeste da danas poslodavci ne gledaju mnogo koje papire vi imate. Evo i moji prethodnici koji su pričali na ovu temu, pričali su puno o tome. Nije baš to toliko važno. Mnogo je važnije šta vi to znate da uradite. Ne znam otkud ovaj slajd, ovo sam greška, izvinjam se. Konačno, dokaz za ovo o čemu pričam jeste i moj tim. Nažalost, ne bih volio da zvuči ovo kao neka, da kažem, reklama, naprotiv, ali prosto želim da ih pogledate ovako. Znači, ovo su članovi mog tima u nekim različitim, da kažem, situacijama, u stvarima kojima se inače bave. Da li vam oni izgledaju kao oni prvobitni, ona dvojica sa one fotografije, ona dva stereotipna programera? Većina članova mog tima, ili ajde da kažem dobar deo, nisu po originalnoj vokaciji programeri. Pa opet, isti ovi ljudi koji, vidite, bave se zaista otkačenim i potpuno različitim stvarima, prave ovo. Rade za neke od top klijenata u zemlji i u svetu, prave mobilne aplikacije, prave igrice, prave web sajtove i na neki način sam potpuno ubeđen da njihov nivo kompetencije nije ništa različit od onih koji imamo u našem timu koji imaju to akademsko obrazovanje. Naravno, bilo je potrebno vreme da dođemo do toga. To nije bilo odmah. Bilo je potrebno puno vremena da prođe. Šta je po mom mišljenju znači potrebno da biste postali uspešni u ovom poslu? Na prvom mjestu potreban je trud. I ovdje hoću da naglasim jednu jako bitnu stvar da me ne biste shvatili pogrešno. Ne želim da kažem da obezvredim akademsko obrazovanje. Naprotiv, mislim da je ono jako važno. I mislim da ljudi koji imaju široko predznanje i koji ulože puno vremena u to, nekoliko godina koliko je potrebno da završite fakultet, će svakako biti u velikoj prednosti. Ali isto tako kažem da ljudi koji počnu ovo da rade i u nekim poznim godinama i odluče na neki način da se okrenu kao ovoj struci, da mogu to da izvedu iz prostog razloga što je to moguće ako ulože određenu količinu truda. Zatim, ljubav. Ako imate ono interesovanje i radoznalost, kako ovo radi, kako ovo funkcioniše, ako vas zanima internet, ako volite celu tu priču, ne možemo definitivno svi biti IT, stručnjaci, developeri itd. Potpuno bi bio besmislen svet. Ali ako imate to interesovanje, ako vas to privlači, ako vas osvaja, ako što mene osvaja, onda definitivno mislim da možete da budete uspešni u ovome. Predznanje pomaže. Da se ne lažemo, pomaže. Ali definitivno nije ključno i definitivno možete da postignete i bez njega. Možda će vam put biti malo teži, ali je definitivno moguće. I na kraju krajeva, cijela moja prezentacija jeste kako da ona domaćica na kraju postane ova devojka i šta je sprečava da promeni to, da odluči da promeni svoj život. Mislim da su nam najbolju lekciju za to održali naši košarkaši sinoć. Sve je moguće. Tako da, odgovor na moje pitanje šta vas sprečava, ja mislim da je samo ništa.